U nekoj novijoj formi kojom smo mi konkurisali, zaista Startup centar podrazumeva jednu sveobuhvatnu podršku od strane grada Pirota onim ljudima koji žele da se bave novonastalim preduzetničkim poduhvatima, najviše u oblasti IT tehnologije. Sam startup se zapravo vezuje za IT tehnologiju zato što su to poslovi, potencijalni poslovi koji mogu da imaju široki krug korisnika, ne baš svaki drugi preduzetnički korisnik kao što su, ne znam, frizeri, vulkanizeri, koji su i tekako značajni, ali se pod startupom pre svega podrazumevaju oni preduzetnički projekti koji mogu da imaju za kratko vreme široki krug korisnika i koji mogu veoma brzo da rastu. I mi želimo da pružimo šansu ljudima koji žele da započnu neke takve projekte. To je sa jedne strane, a sa druge strane ovaj projekat je u stvari samo, kako da vam kažem, proširavanje delatnosti ZIP centra za mlade, biznis inkubatora koji u našem gradu radi već nepunih 8 godina. Mi imamo rezultate koji su vezani za klasičan biznis inkubator. Mi ni dan danas nemamo ni jedno slobodno mesto kod nas u ZIP centru. Trudili smo se da za ovaj period koji postojimo to zaista radi, čak se traži i kancelarija više. A ovo bi trebalo da bude jedna, da kažemo, intervencija koja treba da odgovori na potrebe malo drugačijih korisnika. Ja sam više puta rekao, ne moraju to da budu samo programeri, ali definitivno bi trebalo da budu ljudi čiji se rad zasniva na kompjuteru i preko interneta. Dakle, tu mogu da budu i dizajneri, audio montaže, video montaže, produkcije, može tu mnogo toga da bude. A sam projekat podrazumeva izgradnju jednog trening centra. To je pa odgovor na jednu drugu potrebu koju smo mi u gradu prepoznali, a to je da mi zaista nemamo trening centar za edukaciju, neformalno obrazovanje, prekvalifikaciju, dokvalifikaciju, što smo sa druge strane na drugom projektu prepoznali kao veliku potrebu koja može pomoći poslodavcima. Dakle, ono što mi radimo, ovo što ovaj projekat jeste, je u stvari samo odgovor na potrebe koje prepoznaje grad u svom redovnom radu i u svom redovnoj podršci privredi, preduzetništvu, poslodavcima i onima koji traže posao. Kad kažeš izgradnju, da li to podrazumeva jednu fizičku izgradnju novog objekta, da, gde će biti smešteno, što video na sajtu grada Pirota da je objavljena već javna nabavka za izgradnju? Tačno. To je zapravo rekonstrukcija objekta od 300 kvadrata koji se nalazi u aneksu sportske dvorane Kej, gde je do sada funkcionisao omladinski kulturni centar. Tih 300 kvadrata bit će podeljeni na dva dela, gde će nekih 150 kvadrata koristiti za trening centar, drugih 150 kvadrata će se koristiti za zajednički radni prostor, odnosno te ljude koji počinju te svoje start-up projekte.